I ćao ljudi, evo ga konačno part 2 gde pravimo veštiči nos. Dodala sam je ovu bradavicu da bude gadna. E sad, ovo je lateks ili gumeno mleko i tako treba bukvalno ono 15 puta da stavljate, pa sušite fenom. Stavljate, sušite fenom. Stavila sam malo još papir da bude jače i evo kako to je ispalo na kraju kad se skroz usušilo. Malo ispao veći nos, morat ću da ga isjeckam sa strane i sve to, počet ćemo to da lepimo na facu. Eto, vidite kako mi stoji. Kliknite plus i